Dobar dan, dragi drugari i drugarice, moje ime je i danas ću vam pokazati kako da zašiljite olovku. Dakle, ja ovdje imam tupu olovku. Ako hoćete da zašiljite olovku, uzmete šiljalo, ubacite unutra olovku i vučete naprijed nekoliko puta, sve dok vaša olovka ne bude zašiljita. Evo, ponovo. Pogledajte. Fantastično, zar ne? Ukoliko niste dobro pohvatali šta sam ja uradio sa ovom olovkom i kako sam je zašiljio, ja ću da ponovim postupak. Pogledajte, zar nije fantastično? Ako vam se ne sviđa ovaj video, molim vas da šerujete to sa vašim drugarima, da nas dislajkujete i da... Ukoliko vam se ne sviđa ovaj video, šerujte ga sa vašim drugarima, prijateljima, prijateljicama, dislajkujte... da, nemam...